samo poštovanju, kao, i pitali sad, kao, pojedinačno za koga misli diskuće nema. I Miljana, kao, ja sam ova rekla da Luna Đogani nema samo poštovanje, jer prema sebi je kao pisala da bude druga, vama tamo, a? Jer je kao jako lepa izgoda i kao nije morala kao to da uradi, mogla da ima koga ona hoće, kao ne moš ni morala da bude sa sobom. Da, ti imaš koga ti hoće. Ovo tamo i svi komentari, ističuješ, i svi ono, pa naravno, Bože moj, kao, ajde, samo obratiš pažnju ko komentariše, nekako se trudio javiti. Ej, ali, slušaj, kao, je, i svi, ti, jedan se otegu, drugi se protegu, ovo ne je lepa izgoda, ona će kao, mi ćeš ona kao, pozorno da bude sa njim. Kenja mu se, majke. Ne. Mm.